reče i pomaže Bogu. Hvala vam što ste se okupili u ovolikom broju i sve nas iznenadili. Pokazali ste da je ova tema na koju večeras organizujemo tribinu zaista veoma značajna, a i aktualna. Ja sam Aleksandar Šupletović ispred poverništva Dveri Smederevska Palanka. Večerašnji gosti koji će nam se obratiti su dr. Irena Barec, profesor na Fakultetu prirodne medicine u Novom Sadu i osnivač socijalne mreže na Facebooku Stop UNO u Srbiji, kao i predsednik udruženja građana Zdrava zemlja. To je, dakle, dr. Irena Barec. Sa nama je i Slobodan Dimović, član rukovodstva pokreta Dveri, koji je visoki funkcioner u pokretu Dveri Srbije. Večerašnju tribinu koncipirali smo na sledeći način. Tribina će se sastojati od dva, odnosno od tri dela. Prvo će vam se obratiti profesorka Irena Barec, koja će izneti predavanje, a posle toga će se obratiti Slobodan Dimović, koji će iz drugačijeg ugla odgovarati na ovu temu. Na kraju, posle svega, zamislili smo da svako od vas može da postavi pitanje, zato što je tema koja je životno važna, odnosno bukvalno se radi o našim životima, tako da smo se dogovorili da vam se u tom smislu izađe u susret i da naši gosti mogu da odgovaraju na vaše pitanje. Vremenski nismo ograničeni, dobro, nećemo baš da ostanemo do noćas, ali eto, hvala vam još jednom što ste došli i najavio bi prvo profesor Kubarić.